Na licu mesta su pripadnici policije i hitne pomoći. Najmanje 17 osoba je poginulo, a 14 je povrađeno u sudoru dva autobusa u zapadnom delu Hondurasa, saopštili su lokalni zvaničnici. Nesreća se dogodila na autoputu CA-14 koji povezuje grad Santa Rosa de Copan sa mestom Gracias, prenosi lokalni list La Pensa. Povređeni su prebačeni u bolnicu u Santa Rosa de Copan. Na licu mesta su pripadnici policije i hitne pomoći.